Pored mene je gospodin Kristijan Vari, biolog Zoološkog vrta Beograd. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vama i gledalcima. Hvala na pozivu. Da li se slažete da ovako pričam, prošetamo kroz Zoološki vrt, da čujemo šta je ono što se kod vas trenutno radi, čujem da tu ima nekih prinova, da ima puno malih beba, pa hoćete nam malo bolje objasniti? Naravno, mislim i zadovoljstvo, pošto periodično organizujemo i te vođene ture, pa eto da ovu virtualnu turu malo provedemo kroz Zoološki vrt. Krenimo prvo od onog poznatog. Mnogi ljudi doživljavaju Zoološki vrt kao što i jeste, to divlje srce grada, to je ta jedna prava oaza tu u ovoj našoj betonskoj džungli. I u suštini je divno što je baš smeštena na kraju te turističke zone, tako da stvarno možete da se povučete, da uživate, da se isključite i mnogo toga i novog da naučite. Tu imamo razne radionice što organizujemo periodično u sradnji sa studentima, te neke zanimljive vikende, nove table. A naravno, sve to ne bi bilo moguće da nema naših ljubimaca, tu su brojne životinske vrste. Neke su malo poznatije, neke su malo manje poznate. Svi žele da vide žirafu, svi znaju za aligatora Muju. Međutim, kada pričamo o binturonzima, to je i dalje jedna onako zanimljiva priča, jer je to takozvana medveđa mačka, što znači niti je medved, niti je mačka. Rođak je cibetkama, znate ono cicu što pravi najskuplju kafu na svetu. E, pa to je to. To je razlog zašto oni mirišu na kokice, što je zanimljivo opet sa njima. I ono što je fantastično, to su životinjice koje inače žive u visokoj krošnji, iako su mesojedi, prevashodno se hrane voćem i dušu bi prodali za bananu. Tako da je to ono što je nama najveći izazov, pošto radimo puno sa njima, sa njihovim bebama. Međutim, kako ne zavoliti takve božanstvene životinje, kako se ne vezati za njih i kako ne otplakati kad putuju dalje. Da vam kažem nešto, ja sad kada slušam vas i kako zračite tom pozitivnom energijom i tom nekom srećom, meni dođe sad da vas pitam da li bih mogla ja negde kod vas tamo da dođem, da li ste vi svi tako raspoloženi, da li tako životinje zapravo utiču na ljude? To je često postavljeno pitanje. Životinje i te kako imaju pozitivan uticaj na ljude. Mnogi su čuli za recimo hipoterapiju, to je terapija koja se radi pomoću konja, jahanje, dodir, rad sa životinjama i verujte mi, taj rad sa životinjama stvarno oplemenjuje. Životinje su uvek iskrene. Jako često pokazuju stvari kakve jesu i ako se vežu za nas, to je neki vrhunac te zahvalnosti koje možemo da imamo. Meni je dan uvek ispoljen kada uđem u novi ispust sa našim papuanskim kljunorozima. To su dva brata koja su stigla iz Segedina i jednog trenutka ćemo i da ih ženimo. Međutim, oni su još mladi, ali to je toliko poverenja, toliko ljubavi i pažnje, toliko nežno uzimaju bilo koje voće iz vaše ruke da vas prosto ne povrede, da ja ne mogu da nađem dovoljno reči hvala našem bešniku. Naravno, tu su i pingvini koji su vrlo, vrlo ovako tražene životinje i kada biste se malo udubili u taj naš pingvinarijum, pa videli biste da je jedna prava španska serija. U principu, definitivno su nam najveći sada novi, kako da kažem, misica, pera i zvezdana, kako ih mi zovemo, pingvini, pošto imaju podmladak i to će biti pravi bum kad se bude mogao videti. S druge strane, ima tu i prevrata, i neočekivanih dogodovština, i svađa i tako dalje. Moja omiljena junakinja te priče je svakako pingvin, koju svi mi zovemo Svrakica. Ona prosto cilja da vas ugrize u prst, ne biste li ispustili ribu. Tako da, u svakom slučaju ima tu mnogo čega, ima tu i naravno veselja, ima tu i onih tugovanja. A imali straha nekada? Da li smo imali? Da li imate straha? Strah? Ja bih to nazvao poštovanje. Nikada vama nije svejedno kada treba da uđete u neki objekat sa životinjom i morate da poštujete tu životinju, jer žirafi ne treba mnogo nekako plaha, ne treba mnogo da se ona usplahiri, krene da trči ili ne dajte Bože da se ritne. Morate da razumete mama zebru kada brani svoje mladunče. Kao i svaka mama. Apsolutno. Tako da, u svakom slučaju, mora da postoji to neko poverenje između nas koji radimo sa njima i njih tamo sa druge strane ograde i moraju to da budu uključeni posetioci. Zašto? Zato što posetioci žele, svako želi to parče tog zadovoljstva. Ili da ih deca pipnu. Naravno, svako želi tu neposrednu komunikaciju, ali onda moramo da znamo kako to uraditi na pravi način. Ne trebamo biti iznenađeni ako ugurnemo prst kod papagaja, on nas uštine. Prosto čekuje hranu, ne vidi je tu i uštine nas za prst.
kod Arapa Pagaja to može biti mnogo gore nego što je uštinuti. Ne trebamo se iznenaditi kad nas nešto ogrebe, ugrize na posletku. Kada ne poznajemo psa i uđemo u dvorište, pas hoće da nas ne samo laje, nego da nas ugrize. Tako. Znači, slična priča i sa životinjama. Iz straha oni mogu da rade razne stvari, kao što i mi radimo. I to poverenje je nešto što se gradi, što se stiče. S druge strane, imamo tu, jeli, kao ljudi, tu negativnu osobinu da volimo, da ljubav iskazujemo preko stomaka. Još od bakine kuhinje, jedi čedo, malo ti je to, nisi se ubucio, ista priča je sa životinjama, ali ja kažem opet statistika sa druge strane. Uzmite jedno zrno kikirikija, pa nije to ništa, šta je to, 1 gram. Na 500.000 posetilaca godišnje, to je bome 500 kila kikirikija. Kad to podelimo na 365 dana, pa verujte mi, za odraslog čoveka je mnogo da pojede kilogram kikiriki, a ne za tog sićušnog papagaja. Zato uvek kažem, nemojte hraniti životinje, dođite, imamo mi naše programe hranjenja, na kraju krajeva Fokus se hrani u 12 i mogu svi da se oduševe i da učestvuju u tome. Znači, mogu i u tome da učestvuju. Naravno. Mm-hmm. Baby Zoo Vrt vam nudi jedinstvenu mogućnost da imate neposredni kontakt sa tim životinjama. To ne znači da ih treba jahati i vući za uši. To samo znači da su to naše kozice koje obožavaju decu, koje priđu vrlo rado i ako imaju taj molećivi pogled, ne treba ih hraniti. Dovoljno ih je malo pomaziti, dovoljno je malo provesti vremena među njima da vidite koliko su razigrane i to je ono veselje koje svi mi treba da imamo. Nekako moramo da naučimo da je ljubav nešto što treba da dolazi iznutra, isto kao i sreća, i ona je utoliko veća kad se deli. Tako da ne moramo nužno tu ljubav i sreću da iskazujemo na neke načine koji su za na neke čudne načine, životinske vrste čudne. Ponekad je sreća prosto sedeti pored nekog i osjećati se celim. Upravo sam to htjela da kažem. Možda je ponekad dovoljno da kada dođu u zoološki vrt sednemo pa posmatramo životinje, možda bi mnogo toga mogli da naučimo od njih. Iskren da budem, mnogi su to zaboravili. Jer dosta posetilaca doživljava zoološki vrt kao jednu checklistu, pa samo protrče, pa nismo ga videli. Pa niste ga videli ili niste sačekali da se pojavi. Tako da ima tu mnogo zanimljivih događaja. Naravno, ako sednete da pratite događaje u pingvinarijumu, nakon što prođe hranjenje, nakon što se smiri buka, onda vidite ko tu koga voli, ne voli, kao mala serija. Sa druge strane, isto to se dešava naravno i u svim ispustima i kod majmuna vi imate prevrate, obrate, dramu, neko je dobio šargarepu više, kako se usuđuje i tako dalje. Znači, prosto uvek ima nešto zbog čega vredi doći i raspoložiti se na kraju dana, ali to su životinje, opet kažem, najiskrenije biće na planeti. I jednostavno, meni je čast i zadovoljstvo da radim sa njima. Zoološki vrt je uvek, naravno, otvoren i uvek posetioci dolaze. Tu su dečica, tu su strani turisti. Ja bar, kada god prođem, tu su velike gužve, čeka se da se kupi karta. Ali šta je ono što stalno iznova privlači ljude dolaskom u zoološki vrt? Pa sad, generalno, raditi sa životinjama je plemenit posao i naravno da su to naši heroji, superheroji, kao što je aligator Muja, koji zapravo niko nije ni siguran koliko je on star, bio je tu od osnivanja zoološkog vrta. Znači, to su te neke ikone zoološkog vrta koje će da privuku ljude. Ali ono što je još bitnije, taj vrt za skoro jedan vek postojanja ovde je izgradio brojne priče. Svi mi imamo neku uspomenu, svi mi imamo nešto posebno što nas vezuje za taj vrt i to je razlog zašto se vraćamo neretko, kao što su nas, naši očevi, dede, babe, strine donosile zoološki vrt, tako sada mi dolazimo i donosimo naš plod podmladak i mislim da je to jedna jako bitna inicijacija ulaska u jedan prema jednom svetu odraslih na pravi način, neki način da se prenose ta ljubav prema prirodi, to poštovanje naše životne sredine. I u suštini o tome govori naravno još jedan podatak koji nije možda toliko poznat. Zoološki vrt u saradnji sa ministarstvom radi prihvat i rehabilitaciju, često izbrinjavanje tih životinja kojima je to neophodno. To su uglavnom povređene divlje vrste. Mogu se naći ponekad u nedostatku prostora i kod nas u zbirci, ali ono što treba da znate je da su to sve životinje koje su namenjene da se vrate nazad u prirodu upravo gde im je i mesto. Recimo sada, kod mene u inkubatoru postoji barem 5 mališana crvene vetruške koje se još moraju hraniti na pincetu i na desetine njih koje su u ptičijem gradu, oprobavaju svoja krila, spremaju se, dobiju svoj prsten i idu nazad u prirodu. Radimo slične projekte sa zaštićenim vrstama i ugroženim vrstama, kao što je recimo orao Bradan koji je 70. godine iščezao iz Srbije.
a mi smo vrlo ponosni što imamo to pilence gore u gnezdu. Zapravo, pre koji dan su mi javili da je sleteo dole u dvorište i da se već revnosno prati mamu, uči šta je hrana, kako se do nje dolaze. I on je jedan od onih, to jest on ona, ne znamo još pol, ali je definitivno jedna od onih ptica koje su predviđene za te programe razmnožavanja i reintrodukcije u divljinu. U austrijskim Alpima ponosno krstari se već oko 50-ak parova odlova bradana, koji su svi poreklom upravo iz tih projekata iz zooloških vrtova. A nedavno sam bio i u nacionalnom parku u Hortobađu u Mađarskoj, gde zoološki vrtovi imaju jednu fantastičnu priču. U pitanju je divlji konj, pševalski, koji je bio na rubu izumiranja. Vrtovi su ga vratili nazad i sada je u toj pustari na 3000 kvadratnih kilometara jedno pleme od oko 300 divljih konja, totalno slobodno. I periodično, naravno uz pažljivi nadzor biologa i veterinara, se odvajaju manje porodice od po 20-30 da bi se vraćali u Mongoliju, da bi se vraćali u Kazahstan i da bi se vratili nazad u svoju prapostojinu. Teško to transportovanje životinja. Kako vi dolazite do životinja koji dolaze sa svih strana sveta? A posebno je pitanje da li njima odgovara naša klima i kako uspevate da održite sve to što je potrebno za takve životinje? Što se tiče životinja, moram da kažem da je to jedna kompleksna nauka kada je transport u pitanju i s jedne strane imate uvek bitku sa ministarstvom, treba pribaviti sve dozvole, papire, treba dokazati da je ta životinja zdrava, spremna za prirodu. Onda imate veterinara koji naravno sve mora revnosno da odradi sve te analize koje su tu neophodne da bi životinja stvarno bila zdrava i mogla da putuje. Pa da ispunjavate raznorazne standarde, nije baš svejedno kako izgleda ta transportna kutija. Mora se isplanirati cela ruta gde će se sve zaustavljati pošiljka, ko će da poji hrani, kojim uslovima. Znači, mnogo toga mora da bude spremno da bi se desio. I moram da kažem, nije retkost da se transport naprasno otkaže ili pomeri, jer učili nam se samo da nešto nije kako treba. Ne mogu ja da pustim životinju da leti za Havaje. Tako da, recimo, Bimtrong koji je nedavno napustio naš vrt je i trebao da putuje čak 3 dana da stigne do tamo. Mi smo jedno 3 puta pomerali let, dok na kraju nismo našli da je sve savršeno poređeno upravo tako da bezbedno stigo i 3 dana kasnije nam je poslao razglednicu, maše nam se slike i očigledno mu je lepo tamo gde je stigao. Što se tiče svih tih životinja, treba razumeti da su to životinje iz zooloških vrtova. To su životinje koje su generacijama odrastale u vrtovima. Hoćete reći, navikle su već. Apsolutno su aklimatizovane, naviknute na sve ono što se kod njih dešava. Meni je to jako dobra scena, ako ste gledali crtani film Madagaskar. Pa ode kući poseta i sad, bože moj, lav ne može da spava od ambijentalnog uzvučenja i kada zebra napokon isključi zvučnik i počne se čuju sirene i tramvaj i kola, on samo onako lakne i kao, to je to, hoće da spava. U džungli postoje razno razni zvukovi. Nije to ni najmanje jedno tiho mesto. Tako da nije uvek tišina ono što je faktor onoga što će predstavljati mir za životinju. One su naviknute na ovu našu betonsku džunglu i prosto tu uživaju, ne bi znali za drugačije. Da li se vežete tako za neku životinju posebno? Da li možda kada mora da ide nekim svojim putem, da ne pominjem neke druge stvari, da li vam to jako teško pada? Meni je tu uvek slika malog Arčibalda u pitanju. To je bio prvi binturon koga smo othranili ikad. On je otišao u jedan jako lep zoološki vrt u Dubaji. Ali, znate kako, kad imate ono malog smrduljka čupavo koji vam odrasta u sobi tu pored vas, hranite ga na cuclu, ne spavate, nervirate se oko njega, svađate se sa drugima, jel, morate da mu pružite sve. I onda na kraju dođe taj dan da ga treba spakovati, a vi kao da pakujete komad svoje duše. Znači, to je jedan jako, jako onako emotivan moment, ali svako ko je roditelj zna da dođe onaj trenutak kada dete treba da se osamostali i kada treba da krene dalje. Ovo je nekako slična priča, samo malo ubrzaniji film. I onda nekako smo puni zebnje kako će to sad da bude dalje. Ali na kraju priče i tamo sedi neki biolog u tom zoološkom vrtu, baš kao ja, i isto koji tako... Koji briše tako suzu kao jeste, i isto meni tako... vaša suza sve govori, ne morate više ništa da mi kažete. Neću više da insistiram na toj temi, izvinite ako sam izazvala sada te suze. Nije, nego prosto ne možete da ne budete emotivni kada su životinje u pitanju. Stvarno smo vezani za naše štićenike, stvarno im dajemo najbolje. Nekad bi bilo zanimljivo videti taj pozadinski dan
kako to izgleda u našoj kuhinji kada Spomenka dođe ujutro još u 6 sati počne da priprema obroke za skoro 300 životinja, je li odatle, kada vidite koleginicu Mariju kako prebira da bi njene životinje dobijale baš ono najkvalitetnije, kako ovo ili ono ne može da uđe, da vidite doktora Milana kako radi, kako uskače preko ograde da se nađe tu gde treba. Znači, jednostavno, pozadina te priče je uvek kompleksna, nažalost, ili ponekad na iznenađenje posetioci to ne vide, ne percipiraju. Trudimo se da uključimo javnost koliko je to moguće, ali u svakom slučaju na kraju dana to nije samo posao, to je jedan stil života. Da, i to je ljubav, vidim da je to velika ljubav. Apsolutno. Hoćete li mi reći šta je ono što sad u narednom periodu Zoološki vrt nudi i Beograđanima i svima onima koji jedva čekaju da dođu u Zoološki vrt? Znamo da su tu đačke ekskurzije uvek dobro došle i da oni maštaju o danu kada će doći da posete Zoološki vrt. Ja bar ne znam dete iz unutrašnjosti koje nema želju da dođe u Zoološki vrt. Kada je Zoološki vrt u pitanju, naravno, mene uvek frustrira ta činjenica da smo uvek po nekim radovima. Evo, samo što smo otvorili zmijaru, već radimo na slonari. Nismo to ni završili, već renoviramo papagajilište. Znači, uvek nešto mora da se radi, da se popravlja. I to je, naravno, sve u interesu dobrobiti životinja. A nama koji smo tamo, to se čini kao čitava večnost dok se projekat završi. Međutim, posetioci koji se vrate nazad su iznenađeni, pa i ovo ste uradili, i ono ste uradili. Ono što svi željno iščekuju su slonovi, znači sad već se rapidno raste i taj bazen u dvorištu i ta ograda i druge stvari, tako da do kraja sezone treba da se pojave i dva slona. Sa druge strane, ono što trenutno možemo svakako da ponudimo, osim doživljaja sa životinjama, tu je sadržina i tog dečijeg igrališta, tu su kafići. Znači, za svakoga po nešto. Brojni kutak za svakoga po nešto. Neko prosto želi samo da se zavuče, da uživa u hladovini parka i da crta životinje. Neko dolazi sa dvogledom da posmatra sve one ptičice koje se tu nastane i uđu. Mnogo sam ponosan na naše pleme od skoro 500 vrabaca koji tu žive u Zoološkom vrtu i čini tu dorćolsku populaciju. Neki saradnici dolaze da bi sarađivali, da bi istraživali, da pišu svoje teze, svoje radove sa nama o našim životinjama. Tako da u svakom slučaju posao je mnogo kompleksan i složen. Ali ja uvek kažem, nemojte verovati meni, dođite, proverite, uverite se sami. Tako je, to je najlepša pozivnica da naši gledalci dođu upravo kod vas u Zoološki vrt da vide svoju omiljenu životinju. A evo, ja ovako bih voljela da nam omogućite upravo ono malo pre što ste pričali, sve te vaše kolege, da dođemo okom kamere, da zabeležimo tu ljubav i tu pripremu hrane za životinje i možda ono što do sada nije imalo prilike da vidimo, da to mi snimimo. Naša kuća je uvek otvorena, tako da ste uvek dobro došli. Kristijane, ja vam se zahvaljujem što ste odvojili vreme da budete naš gost.